Evo, gospodine Saviću, protesti poljoprivrednika nedavno su okončani. Kako vi kao, eto, neko ko je u organizaciji poljoprivrednika u Braničevskom okrugu sada, nakon nekoliko dana, doživljavate te pregovore, proteste i da li ste zadovoljni, nezadovoljni, kako biste ocenili? A vi znate sami da je udruženje STIK potpisnik jedan od sedam udruženja koje su napravile sporazum sa vladom Republike Srbije, a to su onih sedam zahteva vezano za popravku stanja u poljoprivredi. U principu znate da je subvencija podignuta na 18.000 dinara, da je dato 100 litra dizela bez akcize od sledeće godine. Znate da će drugačije da se deli budžet. Ono što je odrađen, to je prvi sastanak vezano za stanje tržišta mleka, pre svega. Ono što se očekuje, to je znači da se napravi sastanak pre svega u vladi Republike Srbije, da će se vidjeti šta se dešava sa stanjem zaliha pšenice, tražem pšenice, znači kompletno tržište što se tiče pšenice. E pa, s obzirom da se bližimo polako i žetvi pšenice, to je sigurno jedno od važnih pitanja, jer svi znamo da trenutna cena ispod 20 dinara, neki pričaju do 18, negde i 16 i tako dalje. Jasno. Pa mi imamo informacije sa stranih berza i jedan pokazatelj cele situacije, to je znači izjava pojedinih, da kažemo, izvoznika u medije gde se plasiraju neke priče u što mi nećemo da verujemo i zašto smatramo da nisu istinite. To je znači da ulazi prvo ukrajinska pšenica, što smatramo da nije tačno, to može se proveriti po carinskim papirima. Druga stvar je znači da je smanjena tražnja, da ni jedna berza, kako privatna, tako i novosadska, znači ne trguje sa pšenicom, što smatramo znači da se to namjerno radi iz jednog jedinog razloga, znači da se nama obori cena pšenice. Znači, nekako očekujete da opet se namesti situacija i da prvi dinar u ovoj godini koji poljoprivrednici očekuju da zarade, da neće baš doći u njihov džep? U principu mi ćemo se boriti ono što je do nas. Znači, svakako ćemo da napravimo taj sastanak pre svega, ali jednostavno nećemo da nasedemo na tu priču. Mi kao udruženje i kao potpisnik jedno od sedam udruženja, znači sve akcije u buduće, znači pokušat ćemo da stabilizujemo tržište koliko to naše moći i znači mogućnosti koje mi imamo, jer svi ste svesni znači da su dosta poljoprivrednika zaduženi i da u principu će im se ta pšenica uzeti veoma jeftino. I evo, opet da se vratimo na proteste i na pregovore. Kako ste ovako, citiraju vas mnogi mediji, doneli neki zaključak da je negde napravljen neki kompromis i sa jedne i sa druge strane i da nije niko potpuno zadovoljan, ali da nema ni nezadovoljni? Pa u principu to nikad nije bilo moguće da svi budu zadovoljni. Mi smo, ja ću to sada ponovo da ponovim, znači da smo dobili duplo manje nego što smo tražili i duplo više nego što smo imali. Znači, to su moje reči, I to je, da kažem, neki zaključak cijele ove priče. Svi ti, ja sam bio jedan od učesnika, znači da kažem da sam to uvodio, to je trajalo 5 dana, vi ste svi svesni da smo jednostavno, da je to sve jednog dana moralo da se prekine i da je moralo da se završi nekim dogovorima kakvi takvi. Znači, u principu, mi ne planiramo ovdje da stanemo, možda je neko razočaran, ali ok, sledeći put neka izađe. U principu su najnezadovoljni oni koji nisu izašli, znači, ok, sledeći put ćemo nešto drugo da pomerimo i to je jedan od načina, drugi način ne postoji. Jasno. Pa dobro, evo onda ovako nekako smo zajedno uspjeli, nadam se da malo napravimo i ocenu trenutnog stanja, ambijenta u kome poljoprivrednici posluju i verujem da imaju onih koji će da budu zadovoljni ovim, a i što vi kažete, imaju onih koji i neće biti. Zahvaljujem se.